Mislim, možemo da počnemo. Reci mi, je li ovo tvoj auto? Šta da vam kažem, to, mislim, liči. Baš liči na moj. Mislim, viđao sam ja takve po gradu, ima ih puno. Ma šta liči, vidi registraciju, tako smo te i našli, bre, to je tvoj auto. Jesi ovo ti? Ma ne. Pa ne izgledam ja uopšte tako od pozadi. I nemam ja ove pantalone, trula više. A ovaj što nosi u kutiju, znaš njega? Koji? Ovaj što nosi... Šta je ovo u kutiji? Šta je u kutiji? To je bista, vidiš, to su biste. Znaš njega, poznaješ njega? Ovoga jel znam? Njega, jel poznaješ njega? Nikad ga nisam vidio u životu. Baš mi je žao. Vidi tamo da li mogu dobijem poligraf za sat vremena.